Pregledaću emisiju Oni su najbolji, predstavljamo ovaj put sportiste. Velibor Pucar i Đorđe Tešanović su se upravo vratili, tako možemo reći, sa evropskog prvenstva. Ja to neću najpreciznije reći, oni će objasniti o čemu se radi. Karate u pitanju, osvojili su bronzanu medalju, svaka čast, momci, čestitam. Hvala. Đorđe, odmah mi reci kako se precizno to zove, to je regionalno prvenstvo. Regionalno prvenstvo Evrope za kadete, juniore i seniore. Obojica ste u karate klubu Front u Staroj Pazovi, je li tako? Da. Da. Iz male Stare Pazove, tako da kažem, a treći u Evropi, to je veliki uspeh. Jeste veliki uspeh za nas, za naš klub i za celu reprezentaciju Vojvodine. Velibor, koliko je bilo tamo ekipa? Bilo je preko 55 timova ili ti regije na tom takmičenju i takmičenje je bilo jako veoma. Eto, mi smo uspeli da izborimo to treće mesto i zadovoljni smo. Rekao sam svaka čast, ovo je bilo za regiju Vojvodine, je li tako? Tako je, karate reprezentacija Vojvodine, predstavljali smo ih u kadetsko-juniorskoj ekipi. Kadetsko-juniorska ekipa, to je do koliko godina? Ti imaš 15 godina, tvoj drugi ima 16? Do 17 godina, to jest do 18 punih godina. Kadeti su godišta 99. i 2000, a juniori 97. i 98. koji nisu još napunili 18 godina. Da li je ovo najviši rang takmičenja u kojem si ti učestvovao? Ovo jeste moj najviši rang takmičenja u kojem sam učestvovao, dok nije od mog druga najviši rang. Ti si učestvovao, čujem, i na svetskom prvenstvu? Da, učestvovao sam na svetskom prvenstvu koje se održavalo u Španiji. Bio sam tamo, osvojio sam, mislim, svoje deveto mesto sam bio. Ali eto, mislim da mi je ovo možda najjača medalja za sad, na što sam ostvario. Imate tako malo godina, koliko imate staža u treniranju? Mislim, koliko dugo trenirate, koliko ti treniraš karate? Ja treniram od svoje četvrte godine, to je nepunih 13 godina. Ti? Ja treniram svoje 15. godine, to je nekih 12. Od svoje pete godine, da, misliš? Da, svoje pete godine. Pa, da li se sećaš tih početaka? Kako to izgleda kad imaš 4 godine? Mislim, jedva stabilno hodaš, ali sve ostalo je... Pa, sećam se, pokušao sam da imitiram svoje drugare koji su trenirali sa mnom. U početku se nisam uklapao, verovatno, ali sam posle nastavio malo zbiljnije. Teo sam, bilo je momenta kad sam hteo da napustim, ali nisam napustio i trud se isplatio. I upornost. Pa, očigledno. Kako kod tebi sledalo sa 5 godina? Pa ja sam odmah hlapao, ja sam imao želju, volju da treniram karate od malena. Bio sam borben. A sa 5 godina, baš da, ono? Da. Dobro. Promenili smo dosta trenera koji nisu dali neke rezultate baš, ali eto, došao nam je novi trener i rezultati su se još vidjeli na početku, naporno smo trenirali i eto, rezultati su sami pokazuju. Ako već pominjemo trenera, kako se on zove? Koje? Žarko Bjelotomić i tu je naravno i Siniša Narandžić, Dragan Milaš i Anđelka Šavija koji su također pomagali, ali naš glavni trener i koordinator rada je Žarko Bjelotomić. Kako izgleda vaš trening? Jer imate svaki dan trening? Pa, uglavnom svaki dan kada su pripreme za neko bitno takmičenje i više puta dnevno. I kako to izgleda? Pa, veoma je naporno. Naporni su trenzi, ali s obzirom da putujemo u razne države, imamo veliku volju. Nas dvojica nismo sami, dvojica smo koji se bave profesionalno, tako da nije nam problem da se podržavamo jedan drugog i to nam je najbitnije. Pa ne bavite se još profesionalno, vi ste učenici, ti si đak gimnazije, a on je đak tehničke škole, tako? Pa tako je, ali ovo se već polako se spremamo za seniorsku kategoriju. A seniorska kategorija, to jesu profesionalci? To su profesionalci od svoje pune 20, kada napunimo 21 godinu, tada nastupamo za seniore i tu su već ozbiljnije rezultati. Kao, i ovo su ozbiljni rezultati, ali to je sve ovo je priprema za to, taj uzrast. Velibore, koliko to znači dnevno trening? Koliko sati dnevno ili svakodnevno? Pa ako je takmičarska sezona, neka znamo da imamo i po dva, tri treninga dnevno. Treninzi traju u proseku oko sat i po vremena, nekad čak i dva. Kada i dva puta dnevno? Baš se spremamo, da. Kako to uslađujete sa školom? Pa, nekada dosta izostajemo, što utiče na mene, na primjer, nisam ponovio uspeh da prođem 5-0, ostao sam odličan, ali zbog puno izostajanja
zbog treninga, zbog takmičenja, to je problem. Pa svaka čast. Ali ja se uklapamo, naravno. Da. Svaka čast, ti si bio Vukovac u Pinki školi, bio si sportista generacije i uspevaš da budeš u gimnaziji koja je ozbiljna škola, da budeš odličan đak. Da. To znači da iako se spremaš da budeš s jedne strane profesionalni u karateu, ipak si ovde odličan đak. Obrazovanje je jako bitno, ono na prvom mestu jeste i ovo sve bitno, ali obrazovanje je glavno. To je jedan odličan stav. Ja se nadam da ćeš u tome istrajati i da ćeš biti u mogućnosti i da nastaviš školovanje, štete za odličnog đaka. Potrudit ću se što više, što bolje da se obrazujem. To su mi roditelji naučili tako. Koji ti predmeti dobro idu i pored toga što sad imaš mnogo manje vremena? Pa uglavnom više volim i bolje mi idu prirodne nauke, kao što su fizika, matematika i tako. Dobro da primetim da si bio zapažen u matematici. Da, u osnovnoj školi sam bio više zapažen u matematici, takmičio sam se na školskom, opštinskom nivou. Učestvovao sam i na par međunarodnih, to jest takmičenja na nivou Republike, Misliša i tako dalje. To govoriš ovako kao usput je to bilo, ali to ipak zahteva priličan angažman i dosta rada. Pa zahteva i vežbanja, ali sve sam to uz svoje profesore i nastavnike uspeo. Velibor, ti si đak drugog razreda tehničke škole, kako ti ide? Pa, zbog karatea malo škola ispašta, ja sam maksimalno posvetio karateu, ali eto, uspeo, držam vrlo dobar uspeh, što nije loše, naspram toliko izostanaka koliko imamo zbog tih takmičenja. Da li vas zanima, mislim, karate vam stvarno sada predstavlja najveći deo vremena vam oduzima i sigurno najviše vas interesuje i škola, naravno. I da li stižete još išta osim toga? Pa, stižemo, naravno, se družimo, nađemo slobodnog vremena, ali mnogo odricanja traži ovakav rad. Ti? Pa, kad nađem vremena, pored škole i treninga, nađe se vremena i za društvo. Još ste mladi, imate 15 i 16 godina, možda izlasci nisu toliko aktuelni još, ali takav sportski način života podrazumeva veliku disciplinu i čak i poseban možda režim ishrane posle kada postanete profesionalci, je li tako? U svakom sportu je tako. Tako je, to je jedan deo našeg života. Ne samo moramo da pazimo kako se hranimo. Dobro, sad trenutno ne, ali kad budemo stariji, to će morati da se vodi računa o tome. Koliko znam, obično sportici ne smiju ono što samo mlad svet voli, ne znam, gazirana pića, izlasti uz alkohol i tako dalje. Pa pokušavamo da izbjegavamo to, posebno alkohol, gazirana pića još ne, ali i to ponekad izbacujemo. Mi smo ovde u parku, u Staropazarskom, vaši treninzi se odvijaju ovde nedaleko u Hali Park i mi ćemo pratiti vas malo na treningu da vidimo šta i kako to radite, ali čini mi se ovako ono malo što sam videla od karatea što znam, čini mi se da je ponekad bolno i opasno, zar nije? Pa jeste, ali pošto to volimo, nama to nije problem. Kako izgleda, ne ozbiljno, ali kako izgleda kada vas protivnik baci na onu stranu neču, mislim kako to se... Naučili smo, ima tu mnogo vežbi, učimo da padamo i nije nam problem. Dobro, Velibore, u čemu je tu stvar? Verovatno u veštini, mislim, da padneš pa da se nešto mnogo ne udariš, a isto tako dešava se da, ne znam, neki krupni uspevaju da budu savladani od nekih manje krupnih takmičara. U čemu je stvar tu? Pa ipak, to je ipak borilački sport. I povrede su normalne što se tiče sporta samoga, ali radi tu su vežbe, kondicije kao i sklekovi i trbušnjaci koje radimo da jačamo svoje telo, da podnesemo taj bol. Pa sad jeste da se dešava da manje pobedi većeg, ali uglavnom to ide po kategorijama, tako da retko kad se mogu naći, sem u ekipnim nastupima kao što smo mi nastupali na Europskom regionalnom, da se nađe neki manji borac sa krupnijim ili višim protivnikom. Karate se preporučuje i u školama osnovnim i čak i u zabavištu zbog kondicije i dobrog držanja dece. Pa da, jako je dobro. Prvenstveno smo, ja bar krenuo zbog zdravlja svog i kažu da je dobar za koncentraciju, za zdravlje, za to držanje. Kičma je meni
prava, dešava se da kod neke dece govore treba da idu na vežbe, ja do sada nikad nisam, nikada mi nisu uputili tamo i drago mi zbog toga, jer zdravlje je nešto zbog čega smo možda počeli trenirati. Da li pratite i druge sportove? Pa pratimo naravno, ali, to jest ja pratim, ali nikada nisam trenirao nešto drugo. Pratim. Gledali smo, to jest pratio sam ovu poslednju utakmicu kada su se naši mladi reprezentacija Srbije izborila u polufinale svetskog prvenstva. Da li sad da ne ulazimo u to, ali u profesionalnom sportu, kad si pomenuo fudbal, ima raznih dešavanja i tako dalje, kako izgleda stvar u karateu? Pa u karateu trenutno sada i dalje traju evropske igre u Baku, prve evropske igre. Tu su karatista, troje su nastupili iz naše države, iz Niša Branka Ranđelović, Slobodan Bitević i Marko Antić. Oni su nastupali danas i juče. Branka Ranđelović nije uspela da osvoji medalju i sprečena je u grupnoj fazi, dok su Antić, Marko i Slobodan Bitević izgubili u borbi za treće mesto i čestitamo im na uspehu. Imate nekad kontakt i sa, da li ste išli na neka takmičenja gde su naši najbolji karatisti nastupali, da li ste ih pratili, da li ste ih upoznali? Jesmo. Pa ovde se održavalo prvenstvo Srbije u karateu i tu su za seniore. I tu su bili najbolji takmičari što Srbija ima u seniorskom i tu su se oni dokazivali i nadmetali ko će da bude u reprezentaciji. Tako da smo eto imali tu priliku da vidimo kako seniori rade borbe. Šta ćemo mi videti sada kada uđemo u salu, šta ćete nam pokazati? Pa vidjet ćete neke tehnike koje mi izvodimo u toku borbe, u toku meča i možda još neki deo treninga koji često koristimo. Idemo sad u salu. Čestitamo predsedniku Narandžiću Niši na uspehu fronta na ovom evropskom, odnosno regionalnom takmičenju u Evropi. Kažete kako ste to uspeli i koliko dugo trenira ova ekipa ovde, kako uopšte front funkcioniš? Pa, hvala na čestitkama. Jako puno truda je uloženo. Oni treniraju svakodnevno, što u klubu, što ovde u sali, što napolju na jedinstvu. Koristimo svaki trenutak, svako lepo vreme da se iskoristi, da se što bolje spreme kandidati koji su u reprezentaciji i koji nastupaju za potrebe reprezentacije, kako za reprezentaciju Srbije, tako i za selekciju Vojvodine. I da bi postigli taj rezultat, jako je puno truda uloženo, pre svega samih takmičara, pa onda i trenera, pa i ostalih struktura i roditelja i opštinskih struktura zaduženih za sport. I kad se sve to sklopi, da kažem, u jednu celinu, onda se dobije tako jedan sjajan rezultat koji nije napravljen u, rekao bi, 46 godina postojanja ovoga kluba. Ovo je najsjajniji rezultat koji je do sada napravljen. Koliko imate članova u klubu? Pa imamo oko 50 članova, međutim, evo vidite sami da je raspust očigledno počeo, tako da danas ih je nešto malo, ali imamo tih 50 članova koji su dosta redovni i od toga imamo negde oko 30 članova koji su registrovani i koji izlaze na takmičenje. Evo mogu da kažem da smo upravo juče, znači nedelja, bili na kupu Vladimirovca koji je održan u Banatskom Karlovcu i da smo ostvarili sjajan rezultat u generalnom plasmanu, drugo mesto u konkurenciji oko 250 takmičara iz 30 klubova i bilo je sjajnih borbi, sjajnih nastupa i zaista smo prezadovoljni jer smo u tom nekom rangiranju za najuspešniji klub na turniri do zadnje sekunde smo bili prvi i onda nas u tom zadnjem meču na turniru
nas jedan klub se izjednačio sa nama, ali je imao više drugih i trećih mesta, tako da su nas malo potisnuli na drugo mesto, ali opet zadovoljni smo i sa tim rezultatom. U svakom slučaju veliki uspeh za jedan klub koji dolazi iz relativno male sredine. Tako je. Veliki su rezultati i postignuti. Imali smo i nedavno dva takmičara koji su išli na Balkansko prvenstvo u Herceg Novom. To su Nade, pioniri Nade u toj konkurenciji. Jedan takmičar je napravio solidan rezultat i u onom odlučujućem meču za medalju, nažalost, nije uspeo, ali je prošao 3-4 kruga i već kad smo videli da će možda nešto uspeti, nažalost, nije, ali je ostavio sjajan utisak. Ovog drugog je malo trema pojela i ispao je u prvom kolu, ali ne možemo mu zameriti, jer zaista su sjajna deca. Nastupali su na ko zna koliko takmičenja, donose sjajne rezultate, retko kad oni da ne donesu prvo ili drugo mesto, gdje god da odu. Tako da smo prezadovoljni što se tiče. Ali uvek pomeramo lestvicu na više, uvek taj ono što je danas bilo dobro, idući trening nije, i tako pomeramo, stalno zahtevamo od njih sve više i više. I tako se onda dolazi do rezultata.